dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o porođaju i sve što on nosi, kao i nakon dolaska bebe u kuću. Čekaj, pusti. Ovo je bebe. Ovo je bebe. Zašto mi je ovo lijepo svijetlo? Te bebe, definitivno. Čekaj malo da... Znaš kako sam ubeljena? O, hvala mužiću moj. Ali ne, treba mi malo svetlosti, mnogo sam sad tamna. Dakle, što se tiče porođaja, porađala sam se u Narodnom frontu. Carskim rezom. Bilo je planirano prirodno, ali spletom okolnosti moralo je tako. Što se tiče samog porođaja, meni je bilo onako prilično traumatično iskustvo. Jako sam bila uplašena. Rekla sam vam u prethodnom videu da ja bukvalno nisam čitala ni u čemu. Nisam znala šta me čeka, nisam znala šta je klistiranje, nisam znala koliko ću se oporavljati nakon carskog, koliko nakon prirodnog. Milion stvari, dakle, potpuno neupućena. Ulazim u bolnicu, Dušan me ostavlja. Ono što bih savjetovala... Mnogim mamama savjetovala bi u čuvanoj torbi koju pakujete za bolnicu, za sebe i za bebu, manje više za bebu, zato što će vam doneti muž ili rodbina kogod kasnije. Ja sam zaboravila gel za tuširanje. Velika greška, nakon klistiranja nemati gel za tuširanje. Molim vas, to prvo spakujte i obavezno japanke koje ćete nakon toga baciti u đubre. Znam zašto vam pričam. Verujte, samo to prvo spakujte, sve ostale manje više bitno. Naravno i to, neću sad da vam nabrajam šta sve treba za torbu, to možete nađete na internetu i može bilo ko drugarica ili neko da vam kaže. Samo bih htjela da naglasim gel za tuširanje i japanke, pored papuče japanke koje ćete nakon toga baciti. Tiče nekoga da imate u sali, ja sam... Jedno veliko za od mene, za sljedeću trudnoću uslov bi bio da Dušan bude sa mnom u sali. Došlo je do nesporazuma između mog doktora i doktora koji su radili tada. Trebala sam da idem gore u sobu, mene su strpali u salu. Sam ja mislila da se odmah porađam, nije ni bitno. Uglavnom, ja sam 8-9 sati provjela u toj sali u jezivim bolovima, dok više nisam mogla da izdržim. Osjetila sam da nešto nije kako treba, jer traje previše, a ništa se ne dešava i osjećam se loše. Dok nije došlo, da li je bio stažista ili mladi doktor, uglavnom mi je prišao i rekao da li vas stvarno toliko boli. Verujte, u tom trenutku to reći ženi da li me stvarno boli, pa nisam luda da vrištim, a da me ne boli. Jako je bitno da sam imala nekog pored sebe koji bi regulisao situaciju i ja da budem usmerena na porođaj, a ne to što sam sama i što su nadrkani doktori oko mene. To mi se isto ne sviđa, možda bi zato se sljedeći put porađala privatno, jeste skuplje, ali ne mogu da, prosto taj dan treba da bude vaš dan i treba da bude nešto mnogo lepo. Meni je ostalo u tako jednom bezveze sećanju, sećanju nadrkanih i mog straha da ja budem fina prema njima, prosto da bi sve bilo u redu s porođajem. Slušam moj doktor ujutru, posle 9-10 sati i s obzirom da smo bebe i ja, to je beba gubila kiseonik, ja sam se osjećala jako loše, odmah smo poslali na hitan carski i dali mi epidural. Epidural, svi znate šta je, najlepši mogući osjećaj koji ću pamtiti do kraja života je kad su mi, ja uopšte prvo te ubod u kičmu nisam osjetila, niti bilo šta što su radili od ovih kontrakcija. Prvi osjećaj kad je krenuo da radi epidural je bolji od bilo čega što ćete osjetiti na ovom svetu. Definitivno, žene.
olakšanje. Odveli su me u salu, bio je problem jer moj doktor nije rekao tim drugim doktorima da ja hoću da budem budna tokom operacije jer imam izuzetan strah od uspavljivanja i od anestezije. U tom trenutku rekli mi ne možemo toliko da čekamo, nije nam javljeno, mi ćemo da krenemo, ukoliko osetimo da vas je zabolelo, da i dalje osjećate, mi ćemo vas uspavati i to je to. Međutim, sve se dobro završilo. Odveli su me u šok sobu i tek tad su mi rekli da je Dunja na ispitivanjima, da je plodova voda bila zelena i da moraju da vide šta je. Ceo taj dan nisam svoju bebu videla. Naglasila bih svim mamama da u bolnicama zahtevaju da vide svoje dete i da ih doje i da imate taj jedan na jedan kontakt, jer ja to nisam imala sa mojom Dunjom. Kasnije smo imali problem i sa dojenjem, zato znam o čemu vam govorim. Zahtevajte svoje dete, zahtevajte da dajete svoje mleko. Ceo dan je nisam videla, oni su je tad tutnuli veštačko mleko, cuculu i sve ostalo. Sutradan su mi samo doneli jedan papir da su mi rekli da moraju da hitno prebace u institut za majku i dete jer ima trombocitopeniju. Tako da sam ja to potpisala i sećam se u suzama u očima, sam rekla mogu ja barem da vidim moje dete, ja ne znam kako ono izgleda. Donela mi je sestra mrvicu zavijenu, samo mi je ovako pokazala i nju su odmah odveli. Tako da, jedno veoma loše iskustvo. Ja sam na kraju, s obzirom da se to poklopilo sa Uskrsom, ja sam 5 dana ostala u bolnici i duže. Bile smo odvojene, ništa nisam znala o svojoj bebi. Moj muž je, dragi, obilazio meni i bebu, ona je na Novom Beogradu, dakle, bila svaki dan. Jedino preko njega, eto, te snimke sam viđala. Jako mi je bilo teško zato što sam bila sama u sobi, bez, jedina, ja mislim, na spratu bez deteta, pritom nisam se organizovala na vreme da uzmem apartman, tako da sam bila na četvrtom spratu koji je katastrofa, odmah da vam kažem, hrana je odvratna i sestre, ne mogu da grešim dušu, sve, ali većina njih su bile izuzetno nadrkane. Sećam se, treći dan ustajete posle carskog reza, prosto to je neka procedura. Meni je došla sestra, to užasno boli, odmah da vam kažem, taj prvi napor uopšte. Ona je rekla požuri jer imam i ostale žene. Znači, potpuno nerazumevanje, bezosećajnost. Baš su mi doprineli da ceo taj porođaj, par dana nakon porođaja, meni bude grozno, ja sam preplakala tamo. I jedva sam čekala da izađem iz bolnice, da vidim svoju Dunju. Umeđu vremenu javili su mi doktori da je sve u redu, da beba čeka mene, samo ja da izađem i da je pokupim. U institut sam otišla, rekli su mi da moraju da zadrže bebu još par dana. I ako hoću, ja mogu da budem sa njom, naravno da sam to i uzela i to mi je bilo jedno, u početku sam mislila da će mi biti katastrofa jer mi je muka više bilo bolnice. Međutim, divno iskustvo, delila sam sobu sa jednom Crnogorkom koja me naučila svemu i da previjem pelenu i kad zašto plače i mleko kako se pravi, imala je toliko razumevanja za mene, to je valjda bilo njeno drugo dete. I ja sam bila najmlađa mama tamo, tako da i ostale mame su mi pomogle i tamo su i sestre i doktorke bile divne, tako da su mi malo popravile utisak o bolnicama. I to bi bilo to što se tiče tog mog iskustva. Oporavak od carskog, ja nisam mazala svoj ožiljak, to je velika greška. Mažite šta god, da li onaj Šajićev za ožiljak. Ja to ništa nisam mazala, sam ja bila jako gadljiva. Odmah da vam kažem, skidanje konca, ništa ne boli, samo je malo neprijatno. Odmah sam sve radila, znate kako kažu, nemojte dižete bebu, nemojte ovo, ja sam sve radila. Prosto nisam htela sebi da dozvolim da razmišljam uopšte u tom pravcu da me nešto boli, ali mislim da sam bila i toliko izbezumljena kad smo Dunja i ja došle kući, da zbog toga možda te bolove nisam osetila, jer obično mene sve boli i ja sam jako osetljiva. Dolazak kući. Moja mama je uzela odmor od 2 nedelje, s tim što sam ja njoj rekla ne dolazi, neću da mi dođe apsolutno niko.
hoću sama da se izborim sa bebom, jer sam znala, s obzirom na kakav sam život vodila, jedan potpuno rasterećen i bez obaveza, usmeren samo na mene, znala sam da meni pomoć ne treba, je da se ne bi navikla. Jedino što, tako da vi možete da izdržite sami jedan na jedan sa bebom, verujte mi, ako sam ja iz onog svog ludila i od jedne lenštine postala neko ko je sama sa bebom po ceo dan i onda Dušan dođe i pomogne mi, ali sami smo nas dvoje, možete i vi. Jedino što bih vam rekla je da imate nekog ko će da vam čisti kuću, da opere stvari, da opegli, da vam skuva da jedete. Mislim da je to najbitnije, a vi da budete oko bebe. Tako da mame, rodbina, žene, kako god, mogu da nabavite za to. Što se tiče gostiju i onih 40 dana, ja to nisam ispoštovala. Ja sam za širi krug prijatelja. Ali moja najuža porodica i Dušanova su odmah došli da vide jer su bili jako nestrpljivi. Napolje smo izašli pa prošlo mesec dana jer je ona rođena 12. aprila pa je vrijeme bilo onako. 1. maja nam je bila prva šetnja, to znam. To sam upamtila. E sad, jedna mnogo bitna tema gde moram biti jako ozbiljna jeste da sam pročitala jedan tekst gde većina brakova da se ljudi razilaze i razvode jest u prvoj godini nakon dolaska deteta. I ja, kad sam bila trudna, to je meni bilo čudno. Šta to toliko može da se desi ako si s nekim želeo decu, želeo takav život, da odjednom se tu nešto menja? Šta se tu dešava? Pa dešava se to da ste vi neispavani, da vam se život promeni iz korena, da više niste usmereni jedno na drugo, već na tu bebu, kako je smiriti, kako je nahraniti, da li je u redu. Žena prolazi mnoge promene. Mene su hormoni, recimo, prva 3 meseca toliko udarali, ja nisam znala gde sam, ja nisam bila svoja, nisam bila prisebna. Ja sam Dušanu zamerala što on ide na posao. Znači, potpuno neke banalne stvari, a stvarno mi se tu našao za sve. Ali ne, ja u tom trenutku ništa nisam videla. Dakle, jako je bitno da imate pored sebe nekog ko je video sve vaše strane, i one loše i one dobre, da kad dođe to vreme, jer dolazak bebe za vašu vezu i za vaš odnos je najveći ispit koji ćete imati sigurno. Testirate živca, testirate ljubav, testirate razumevanje, testirate mnoge stvari. Dakle, na to obratite pažnju. U tom prvom periodu mislim da je meni i Dušanu uspelo zato što sam ja bila fokusirana na bebu, a on je bio fokusiran na nas. I taj savjet bi dala i vama da i vi tako postavite stvari u svojoj kući. Naravno, dolazit će do trenutaka kad će on vama prebacivati, ja vodim računa o nama, ali to su sve trenuci ti slabosti, kažem vam, i neispavanosti, prosto dok se ne priviknete na takav život. Ovo vam sve govorim ukoliko nemate pomoć, ukoliko već nemate organizovanu ženu za dete, ukoliko nemate već babe i dede organizovane. Pričam vam kad ste sami jedan na jedan, vas dvoje sa bebom. Život vam se menja iz korena. Morate to da prihvatite, da je to naredan neki period prosto tako. I da morate da izgurate. Nije samo to kod vas, već da je u svakoj kući tako. Ja sam dojila do 3. meseca, dojila bi mnogo duže. Problem je bio prvo to što su nas razdvojili odmah na početku, posle kad sam ja pokušavala da je dojim, to je bio takav proces i ona nije prosto umela, navikla na flašicu, da je vuče mnogo lakše nego iz grudi. Prvo to je jedna stvar. Druga stvar, ja sam 6 nedelja na ovo isto da obratite pažnju. Ukoliko vidite da vam je krvarenje i dalje obilno, kao prvog dana, kao možda prvi dan menstruacije, to tako da kažem, obavezno posjetite vašeg doktora jer to znači da nešto nije u redu, nešto nije urađeno kako treba. Dakle, meni je tako bilo 6 nedelja, da sam ja ubeđivala i sebe i druge
da je to tako normalno i da to tako treba, jer sam ja pročitala to negde na internetu. Dok nisam imala jedan peh, jednu situaciju, da smo Dušan i ja bili u kafiću i ja ne mogu da vam opišem koja količina krvi je iz mene u tom trenutku izašla, da je mene Dušan odmah odveo kod doktora. Jako je bitno da imate poverenje u doktora. Ja sam otišla na prvi pregled, dali su mi neke lekove da sam morala da prestanem da, prestanem da dojim. Da oni tu vide šta se dešava. Međutim, stvar je bila ista, meni je krvarenje bilo isto. Da bi na kraju otišla drugi put na pregled, gde je bio još jedan doktor koji je profesor, gde se zgranuo kad je video moj ultrazvuk, jer oni mene nisu posteljicu izvadili kako treba. Veliki delovi posteljice su ostali u meni. Čista je sreća bila što ja nisam za taj period od 6 nedelja u tom trenutku i više nisam dobila sepsu, to jako može da bude opasno. Dakle, meni su odmah zakazali sutra hitno čišćenje i završili smo, tu vas uspavaju, tu moraju, nije ništa bolno, nakon toga isto ništa nije bolno, ali zato vam kažem, molim vas, ako vidite da krvarite već 7 dana, 10 dana, istim tempom, nije bitno, možda je to kod vas još uvek normalno, jeste normalno 6 nedelja da krvarite, ali ne u tolikoj količini. Vi za svaki slučaj idite kod lekara, jer, kažem vam, može ni iz čega da se napravi toliki problem. Drugo, što se tiče mog ožiljka, moj ožiljak je veliki i grozan, mislim da je to doprinelo i što ja ništa nisam mazala. To može sve da se reši plastičnom hirurgijom, ali s obzirom da ja planiram barem još jedno ili dvoje dece da imam u nekom periodu svog života, ne bi sad dirala ništa. Jedino što mi smeta jeste taj deo iznad ožiljka, je meni blago kao naduven, natečen. Ali ništa sad strašno. Treba da budete ponosni na sebe i na svoje telo. Pričat ću u trudnoći i o strijama šta sam mazala i šta sam jela i neke moje situacije koje su me zadesile, jer će već ovo da bude mnogo veliki video. Tako da za sva pitanja koje imate o porođaju, pišite mi slobodno, odgovorit ću na sve. Ja mislim da sam veći deo uspela da zahvatim i da vam ispričam. I nadam se da će mnogima od vas neke ove stvari, saveti i stvari koje sam rekla pomoći. Ono što je najbitnije, koliko god da je teško, verujte mi, proći će. I druga stvar, niste jedini, nemojte da se osjećate loše. To je samo trenutna situacija da vam je život promenjen iz korena. Vidjet ćete, ući ćete u jednu divnu rutinu gde ćete uživati sa svojim detetom. Za razliku od mene, budite pametne, raspitajte se o svemu, čitajte, pričajte sa drugim mamama. To sam ja imala problem jer niko od mojih nije bio ostvaren u ulozi majke. Ali pričajte. Pitajte, bit će vam mnogo, mnogo lakše. Tako da vidimo se u mom sledećem videu, pričamo o trudnoći i svemu ako me budete već pitale, pa možda i u tom videu odgovorim na neka pitanja. Tako da vidimo se uskoro. Ćao!